Pratine moje, prije nego što i poštimo, želim svima da zahvalim na prouciju 300.000 subscribera, znači hvala vam svima od srca, voli vas brašone sve, a mi idemo na pola milke, znači pola miliona pratina, još samo 200.000. Uglavnom, povodom tog što sam ja, jeli, prešao 300.000 subscribera, White Shark, tačnije oni moj legendarni sponsor, pa znate svi njih, jel tako, tako je, smo odlučili da napravimo jednu nagradnu igru za sve vas. O kakvoj se nagradnoj igri radi, pa treba da odijete na moj Instagram profil, a link ćete naći dole prvi u deskripciji, da odijete na moj posljednji post i tamo ćete sve da vidite, znači imaju svi koraci kako šta gdje. Tako da ono, sretno svima i šta ja znam, braćo moja, uživajte u ovom videu. O, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi brutalan video. Danas igramo Minecrafta i radimo nešto fantastično, jel tako? Pa tako je. Uglavnom, lajkujte ovaj video, znači ajmo ovako, lajkujte video na 3-4 sad, može, ajde, ajmo, 3-4, sad lajkujte video, hoću da vidim 20.000 lajkova, šta je, ko je ovo? Halo? Dole, Šone, dole! Gdje je dole, bolo? Dole, u vode ovamo, kod pšenice, halo! Impe! Pa gdje si ti? Pa šta ti se desilo, ko je njuždaro? Šta mi se desilo? Pa ljudi, vidite vi kolipasno je ovo govance. Šta je ovo ba, Šone? Šta se dešava sa mnom? Jesi ti dobro, Impe, buras? Nisam dobro, šta je ovo što sam ovo lipac nišao? O, ljudi, od onoliko govneta, vidi. Pa šta je bilo? Pa buras, šta, od čega ti je tu? Nemam pojma, posljednje što se sjećam je da sam jeo neke bobice. I ti bobice jeo, pa budalo, sjećaš se kad smo posljednji put jeli bobice, koliki smo bili? Jaj, tačno, možda sam ja našao neke bobice što mogu mali biti. Pa nisu normalan. Ništa me ne gledaj. Pa nije on normalan, braćo moje. Uglavnom, vi lajkujte video i lupite subscribe, ovo je strašno im. Poću ja da budim tolipacni, jel gotim, no? Ma predobro, evo vidi, mogu ti ući u patiku. Kako patiku, Impe, marš. Hoći ti da budeš ovo lipacni? Hoću, buraz, hoću da budem to lipacni, joj, vidi ga. Ništa, hajde ovamo da ti dam bobice pa da to pojedeš da budeš koja. Hajde, brate moj, hajde. Impe, jeble se bobice, Impe. Od onoliko konja vidi ko lipacni je. I jao, braćo moja, i jao, pa Impe, šta ćemo sad, buraz moj? Pa vidi ovo, blok je veći od nas, Impe. Blok je veći od nas, ali nisam ti rekao neku važnu stvar. Mi kad smo mali, mi možemo brzo da trčimo. I možemo puno da skačemo. O, Impe, ubit ćeš te. Jel dobijaš full damage, Impe? Ej, tu. Probaj. Stani. O, gotivi, ma druže. Ma, ja ću od sada sam da budi mali u Minecraftu. Ja životan dobro. Znači, životan je dobro. Ima još jedna stvar. Kakva je sad stvar? E, pa, znaš kako Spider-Man se penje po zidovima? Dobro. Dobro, znam. Šta da probaj? Probaj. O, ma jebu. Ma... Ma jebo Spider-mana, buraz. Pa, ma druže, pregotivno. Znači, pa bolje je biti mal nego velika, man. Pa ja šta nego? Do duši, dobro je i kad si onako velik, buraz moj, sve vidiš, znači, ali gledaj ovdje se, znači, pravi spiči bangoš. Šone! A, šta je sad, konj? Dođi na ovu kuću, vidiš me, halo, evo skače. Vidim, dobro. Dođi ovom, i sad kad smo mali, mi imamo jednu prednost. Kako prednost? Vidiš, a vrata su zablokirana ovim. Dobro. Sad otvoriš vrata i uđeš ko čovjek. Jo, ovom se sviđa, buraz moj. Ovom se sviđa, ali šta bi se sad desilo, Impe, kad bismo prespavali, evo noć ide. Znači, noć ide, a? U krevetu. Ja da sad probamo da prespavamo. Gdje si ti orsu, Impe? Gdje si orsu, ne vidim. Evo me, kod tebe sam. Aha, dobro, dobro. Mogu te pogoditi. Jo, stani. Ustani, smir se, Impe. I, a šta ti, pej, vidi ovo. Ajde ovako, da te odvedem ja da ti ponovo pojedeš onu bobcu za veliki. Dobre. I fazno znači da ti budiš onaj ogromni, a ja ovako mala. Šta misliš o tome? Može, tamo tačno može. Hajde vidimo kako će to izgledat, ali prije svega, znači prije tog moramo da prespavamo. Znači noć već pada, joj, Impe, pogledaj, zalazak sunca. Impe, konju jedan je snašao igdje kreveta, pa ja ne mogu da ga nađem budaletno, halo. Ma, našao sam šut, našao sam, evo, tačno još plavi za tebe ovdje, burazma, ubio se za tebe. Gdje, ovdje? Ja. Aha, vidim, čekaj, dobro. Možeš potrafiti. Hajde, aj ti les spavaj. Evo. O, vidi ga. Ja šta si, buraz, znači mali, gledaj ti njeg. Aj, les spavaj, odo ja da legnem i čujemo se sutra. Aj, buraz, još konju, ja nemoj mi udara da ovdje fina zatvorim vrata i da zahrčim ko čovjek. Joj, ala se naspava, šta je budalo, prepade me, konju. Došao da te budim, majmo ne da. Šta je sad, šta je sad? E, slušaj me sad ovako. Ja nisam zaboravio, hajmo po bobice. Pa, ćeš zaboravio, konju jedan, tu idemo, znači idemo po te bobice da ti postaneš velik, da vidimo kako je to, buraz moj. Hajde, prati me ovam. O, Impe, koliki si nas pre mene, moj buraz.
Joj, ja sam ovdje veliki. Čekaj, vidi, ja sam mali. Jel me možeš udar? Joj, isto si brav. Mogu. O, jedva, jedva. Slušaj me ovako, jesi spreman? Slušaj, jesi spreman za jedan challenge, Impe, a? Kaka? Ja i ti, borba jedan na jedan, znači prsa u prsa, burazmu, a? Majmo, ne mogu ja tebe dotaknuti. Mi je, joj, vidi me, gledajte ovo, braću moj, aj stan pored mene. Gledajte ovo. E, moj buraz, pa ti si... Joj, ne da si velik buraz. Ne da si velik, čekaj. Pa ne diraj me. Ma, slušaj, odvam. Ajmo, jao, Impe, pa ovdje nigdje drveta, moj buraz, gledaj gdje su drva tek. Pa šta sad s drvima? Pa idemo buraz, znači u drva, napravimo crafting table, napravimo mačeve i borimo se nas dvojica, a? Borimo se, slušaj, u stvari ovako ćemo, Impe, slušaj, znači ti ćeš sve napraviti mača, ja s tebe rukom da udaram, znači da vidimo ko će koga prije da ubije, može? Može, ovo jes mi sad zalog... Crafting table je ko ja puta 3, znači pogledajte ovo, braćama. Jel me vidiš ti? Jel me vidiš? Aha, vidiš ti mene. Jeli? Vidio sam te. Hajde, hajde majmune, hajde, ja spremam. Hajde, ako smiješ, hajde. Hajde, napad, bjež s tim, vidi. Vidi papkama, nemoj. Taktika. Aha, pa eto ti se udari. Majmune, jedan majmunski stač, smir se. Dođi. Braćo moje, vi obavezno dole u komentarima pišite šta biste vi voljeli, da ste ovako veliki kao Impe ili ovako mali kao ja. Ja mislim da je bolji kad si malbura. Znaš šta ti misliš? Pa ja šta je nego, čim te ne mogu dotaknuti, vidi, ja tebe nisam nijednom udario. Jo, nisam me buraz nijednom udario, ajde. Pa ne mogu. Jo, Impe, koliko ti je srca ostalo, Impe? Koliko ti je srca ostalo, buraz? Kad bi rekao da mi je full, slago bi te, mislim ono. Pa koliko je? Pa full. Šta, kako full? Stani, bolan. Stani, Impe, molim te. Šalim se, ba, ostalo mi 4 srca. Ba, bježi od mene, dođi vam. Pa te jednom sam udarim se, gaš. Sad ćeš one taktički. Mali. E, jesi, smata, ne možeš ti mene ni udariti. Odjeti. Pa ne mogu. Op, bravo. Ajmo sad, op, odvam, gotov si, gotov. Koliko imam srca, konjoš, umrije. Još 5. Prsti me za... Šta 5, bolan, pa sad si imao 4. Pa rekaj, nerso se, brš govno jedno, bježi. Ne možeš mi pobjeći. Ne možeš mi pobjeći. Stvarno ne mogu. Ne možeš mi pobjeći, a? Nije mi zanimljivo ovo, hoću da te ubijem. Pa ču, hoću ja tebe da ubijem, ali ne mogu te ubijem. Daj mi taj mač, sam da te jednom udarim. Eto. O. Mač veći od mene. Mač veći od mene, Impe, dođi vam. Vidim. Dođi vam, op, jednom. Stani. Dva put. Ne. Tri put, jesi umru. Impe. Nisam regenerisao sam se. Impe, uguši se, Impe, ne mogu s tobom, pliva govno. Izlaz napolje. Dolazi ovamo, buraz, pa ubiš te ja. Ajmo da napravimo kuću, Šone, jednu malu za tebe, jednu veliku za mene. Može, ajde ovamo, saš da vidiš kućicu za mene, znači, gledajte ovo, braćama, znači, kako se pravi kućica za osobu kao što sam ja? Vidi, on je sebi kućicu napravio. Pa ja što sam, bolan, pa što je glupano, je kućica 5 zvijezdica, braćo moja, bolan, 5 zvijezdica. Želim nešto da testiramo, Šone. Šta, hajde govor. Evo, pogledaj, daj, ako budeš ovdje mogu ući, onda ja stvarno ne znam, hajde pokušaj. Impe, jel me zajebavaš ti, gledaj ovo, majke. Svinja, da vidimo koliki si naspram svinje. Gdje je brat moj, o, Impe, pa, Impe, jesi ti to brži već ja, buraz? Nisam ba. Oho, čekaj. Idi ispod svinje, idi je po muzi, hajde. Ma šta po muzi je ti konj, čekaj, op. Au, original, samo u manjoj veličini, to je to. Ne pokušaj ići ispod, hajde. Mogu, čekaj, mogu. Evo me ispod sam bio. Želim da vidim nešto, Šone. Kad ja ovo stavim sad na lice. O, nemoj. Da vidimo je li ovo veliko kuja. Ajde. O, Impe pre... Ljudi moji, pogledajte Impeta. Evo tebi, evo tebi, gdje ti vidi? Daj da probamo. Hop. Jaj, vidi ovo, buraz. Kolipac nove. E, Impe, težak život nas malih ljudi, pogledajte ovo. Ajde, što je težak vas malih, bogam, težak i ovaj nas veliki. Pa vidim ja, buraz, vidim, ti si tamo do sunca došao skoro, moje brate. Skoro. Uglavnom, braćo moja, ovdje ćemo da odjavimo ovaj video, iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta, svi otiste, lupte njemu subscribe, bratu još malo fali do milijuna, tako da ono, otiste, lupte subscribe, upalite zvonce i to je to. Veliki pozdrav, Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!